Način na koji je način na koji je on nije uhapšen sam predo, znači to evo ja sam u tome učestvovao pa najbolje znam, ja sam taj koji i razgovarao i pregovarao tu noć sa tim, mislim da je bio Zoran Mijatović i Milorad Bracanović i uglavnom svi koji su kasnije učestvovali u ubistvu predsednika Zorana Đinđića su tada pokušali da uhapse Miloševića, to nije prošlo za rukom. O tome mogu da pričam danima i satima, mislim, zaista to je nešto što mi se trajno urezalo onako u pamćenje. Ali dobro, dakle, sam se predao da... A koji ste dolazili pregovore tada, pored ovih koji ste naveli malo pre? Pa ja sam pozvao, da sam ja pozvao ljude koji će dođu, da pokušaju da mi pomognu da rešim tu situaciju. Pozvao sam Aleksandra Antića, koji je tada bio u gradskom SPS-u, i pozvao sam Bane Tivkovića, koji su odazvao pozivu, došli su. Tu su bili prisutni Žika Igić, pričam sad o socijalistima, znači, da, da. Taj deo. A sa ove druge strane je bio Zoran Mijatović, tada zamenik načelnika resora državne bezbednosti, bio Milorad Bracanović, popularni Braca, i bio je šef obezbeđenja Delte. Oni su bili tim sa te strane. Bio je Milorad Ulemek Legija, s kojim sam aktivno razgovarao više od jedno 50 puta te noći, gde smo šetali, pričali kako da rešimo tu situaciju, da niko ne zagine. Bio je prisustvo Kobri, ali vojnih jedinice koje su tada bile nama na usluzi. Kad kažem nama, mislim na jedinice obezbeđenja predsednika države, koji su bili sa dva borbena oklopna vozila unutra. I šta znam. A da li možete da nam ukratko opišete kako su tekli ti pregovori? Pa, bilo je dosta napeto. Meni je trebala neka lična hrabrost koju ne znam gde sam našao, a ovim ostalim, šta znam, manjak i odsustvo nacionalne svesti. Zoran Đinđić, tadašnji predsednik vlade, i Nebojša Pavković su sedeli u kancelariji zajedno i čekali kako će to da se reši. Šta je nuđeno Slobodanu Miloševiću tada? Da li su možda nudili azil u Rusiju? To ne, to nema veze s tim događajem. To je bilo dosta... Sada pričamo o nekim razvojnim stvarima. Znači, 6. oktobra sam ja u 12 sati doveo kod Slobodana Miloševića Igora Ivanova, ministra inostranih poslova Ruske federacije. Kada je predsednik države, opet naglašavam, bio Boris Jeljcin. Da. Jer je negde u decembru tek stupio na dužnost kao predsednika države. A u 19 časova sam doveo Vojislava Koštunicu. Odnosno, dovezao ga Nebojša Pavković, on je bio šofer u toj priči, a razgovarali su Slobodan Milošević i Koštunica, i ja sam otprilike tu sa Filipovićem Draganom organizovao taj protokol, znači taj susret je morao da prođe preko mene. Tad se to rešavalo. Znači, sada ne bi ti, to je znači ovaj oktobar, znači 6. Sad pričamo o novembru, decembru, januaru, februaru, martu. Znači, pričamo 6 meseci kasnije vezano za ovo. Znači, tada je Igor Ivanov dao garancije Slobodanu Miloševiću da on može sa porodicom da ode u Moskvu. A Slobodan Koštunica je garantovao da dokle god ostane tu, u tom objektu koji se danas zove nekakva ovalna zgrada tamo, kao deo kompleksa Užičko i sa ulazom iz Konavljanske broj 5, da neće imati nikakvih posledica. Znači, da može bezbrižan da bude i tako dalje. E, tom razgovoru sam prisustuo. To kad je Koštunica obećao. E sad, šta se tu dalje dešavalo? U nekom delu te priče između tog 31. marta, kad je Sloba, odnosno 31. na 1. april, na 2. aprila, već otišao sam u CZ i predao se tamo. Nije hteo da se taj cirkus u Užičkoj nastavi i da ljudi ginu bez veze. Dakle, negde u tom nekom, ajde kažem, novembru ili decembru mesecu je Slobodan Milošević u jednom momentu skoro podlegao pod neke pritiske da treba da ode u Moskvu, da treba da ode u Rusiju, da nastavi život tamo, pa odande nešto kao da se politički bori itd. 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 I ja se sećam, tu se napravila neka gužva, ko će da ide sa njim, ko neće od nas, pripadnika njegovog obezbeđenja, šta će tu sve da se dešava. Ja sam tada bio
šetao nešto po dvorištu, razmišljao sad kako ja da se snađem u toj situaciji, mislim, šta ja treba da radim, mislim, kako ja neku ličnu svoju odluku da donesem vezano za tu stvar. I u tom momentu se sretnemo nas dvojica. I on nešto kao ono, kao da mi se obratio, ja mu priđem i pitam, jeste vi meni nešto rekli, druže predsjedniče, on kaže, ma ne bre, pitam se, kaže Rudiću, šta ja bre, idem tamo u Moskvu, bre, ako sam nešto zgrešio ovde, nek mi sude ovde i au pičku materinu i to. Jao, ja mislim se, gde sad to, taj ostanak tu je značio, mislim, znam ja šta je značio, mislim, moj je posao bio da to znam na kraju krajeva. Tako da on nije bio tip koji, evo, on je svesno žrtvo život, on je znao šta će da se desi. Ja se samo sećam jedne prilike kada je jedan policijski general došao, nakon što je Sloba već bio u Hagu, da neku izjavu vezano za neke situacije dole koje su bile na Kosovo, bilo je bitno njegovo svedočenje. Kad je on rekao, taj general je rekao, kaže, jedva čekam da se naši vrate na vlasti. Ja kažem, ja se ne bi radovao baš da sam na tvoje mesto toliko. To je posle Sloba čuo i rekao da nemamo mi pravo ni jednog srpskog generala ili oficira, bilo vojnog, bilo policijskog, na bilo koji način da prozivamo, što i on nije radio tamo u Hagu, i time je sačuvao taj, ajde kažem, neki kontinuitet da je Srbija država i tamo na tom najgore mjestu, što neki nisu time što su priznali zločine da bi imali manje zatvorske kazne, a znaju da ih nisu uradili, su stavili veliki teret čitavoj Srbiji. Ti znaš kakva je ta tehnika i šta to znači za sve nas kao građan Srbije. Ti kad si priznao ni to knjiže da si uradio delo, i upravo u tom raskoraku, u toj klackalici gde Srbi priznaju nekakve navodne zločine koje nisu uradili, da bi bili oslobođeni, evo kao Šljivančani, Veselani, šta ja znam, to društvo koje brže bolje čim dođe potrčalo u SNS, Šajinović, šta ti ja znam, da tu bagru više ne nabrajam, a imaš to da sa druge strane nema presuda muslimanima, Hrvatima i ostalima, da one izostaju na neki čudan način, i onda vidiš da se u stvari gradi ta jedna priča kako da se napravi čitav, jer Srbi nisu nacija, Srbi su narod. Gospodine Rudiću, da li je Zoran Đinđić prisustvovao tim pregovorima 5. 6. oktobra? Kako nije, mislim. Kojim pregovorima? Ne. 5. oktobra ne. Mislim da je Zoran Đinđić 6. oktobra dao jednu, ja sad ne znam da li on imao to kao informaciju, pa je plasirao kao dezinformaciju. On je u momentu kad je postojala velika opasnost da dođe do zaista nekog sukoba po pitanju Sloba Milošević DOS, jer već su kružili tamo oko objekta naš banda crvena, izađite napolje i tako dalje. I tu mi ne bismo dozvolili miran ulazak tamo, znači to bi bio cirkus, boga mi, u kome bi učestvovala i gardijska brigada, i Bog te pita ko sve, ne sa naše strane, ovamo sa druge strane, šta bi sve dešavalo, ne znam. Ali uglavnom, Zoran Đinđić je to smirio tako što je izašao na govornicu gradske skupštine i rekao da je Sloba u Bor. U Boru? Da, pa ima to, možete naći na televiziji. Kao Sloboda Milošević uopšte nije u Beogradu, on je u njegovoj nekakvoj vili u Boru, tralala, tralala, i uglavnom to smirio. Čekajte, Sloboda Milošević nema vilu u Boru? Pa on je tako rekao to. Slago je, da. Pa ne je bitno to, mislim, sad. Te tehnike sad, ko laže, ko govori istinu, to je teško. Ali uglavnom to se desilo i uglavnom tu je pala tenzija. Onda je narod naš počeo tamo da se bavi nekim drugim stvarima, a ne Miloševićem i vilom na Dedinju, koja nije nikad na kraju kraja Miloševića, sad je Vučićeva. Ne znam, pre toga ne znam čije je bilo. Svi gosti koji dolaze u Beograd su spavali tu. Mislim, na državnike. Mi smo to, jednostavno, ja sam tu bio prisutan sve vreme, znači radio sam svoj posao kao pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, raspoređen na te zadatke.